Nek mu je laka zemlja, bio je legenda i ostaće i naš najveći bornar koji postajao na ovoj planeti. Od malena sam slušala njegovu muziku do dan danas. Sve najlepše o njemu. Ja Balaševića sam slušala kao devojka i otišla sam jako mlada za Italiju. Ja sam tamo godinama, ali sam obožavala ga slušati. Kada sam pročitala ovo što je preminuo, naravno da mi je žao. I teško mi je jer sam ga osjećala kao da je, oprostite, emocije su mi, rade mi emocije, osjećala sam kao da je neko naš, neko moj. Da, jesam, da. I sviđalo mi se sve. A, i žao me što tako dobro da je to. Slušali smo. Se dopadale njegove pesme? Pa naravno, kako da ne, to je naš Balašević. Povrem, mislim, nisam baš slušala, ali poznajem, da. Znate neku njegovu pesmu? Jesen stiže, Dunjo moja. Da, to mi je jedna od omiljenih. Pa dok sam bio mlađi, dok se nije počeo baviti politikom, sam slabiji, iskreno. Jesam, da, i mnogo mi je žao i stvarno bio je legenda. Nemišla. Koju ste njegovu pesmu najviše vole? Pa sve, nema, ne mogu da izdvojim baš ni jednu. Sve uglavnom. Jesmo. Jeste voljeli njegovu muziku? Da, inače mi porodično svi slušamo njega, tako da da, jesmo. A koja je njegova pesma ti se možda najviše dobila? Ringišpil. Slušao sam ponekad, nisam ga mrzio, nisam ga ni, što kaže, ignorisao. Kao i sve ostale naše muzičare, pevače. Volim da čujem, volim da... Šta drugo da kažem. Jesam i voljela sam njegovu muziku i bio je dobar kao... U svojoj struci kao pevač i njegove pesme mi se sviđa i žao mi je što je otišao. Voleo sam ga zato što je, kako da kažem, ko čovjek iz naroda, eto tako. Narod, da, da, jesmo da. Jel biste izvojili neku pesmu? Pa sve su mi lepe, ne znam koju bi izvojila, da. Da, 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 jesam. Jel biste izvojili neku pesmu? Pa neki novi klinci, u stvari sve su uglavnom lepe. Jesam i... Obožavam. Jel biste izvojili neku pesmu? Ne lomite mi bagreme. Jesam. Izuzetno sam cenila njegov rad. I poštovala. I jako mi je žao zbog toga što nas je napustio. Eto, gledam već par dana te inserte sa njegovih koncerata i tako. Da, jako sam voljela Đorđeva. Jel biste izvojili neku pesmu? Prosto ne mogu. Prosto ne mogu. Vam je sad... Olivera, zato što je to namenio svoj supruzi, to namenska, onako to mi posebno godi i odgovara. Inače, sve sam voljela njegove pesme. Gdje smo? Da, voljela smo i žao nam je što je umro. A jel biste izvojili neku pesmu? Pa, Klinci. Klinci, da. Da li ste voljeli Đorđa Balaševića i slušali njegovu muziku? Da, nisam voljela sam ga. Nema koga nije voljela. Jel biste izvojili neku pesmu? Neki novi klinci. Pa jesam. Jeste voljeli posebno neku njegovu pesmu? Pa nisam baš nešto previše voleo, ali generalno sam ga obožavao, kako da kažem. Pa nešto posebno ne bi mogao da zove. Dunjo moja, recimo, najpoznatija šta je. Pa jesam, zašto ne? Da, jesam. Jel biste izvojili neku pesmu? A kako ide ona Strukić Stišnjen? Za višnju sve višnju. Nisam slušao tu vrstu muzike, hvala. Naravno, svi, mislim da su ga svi volili. Svi dobri ljudi su volili Đorđa Balaševića. Cijelo detinjstvo, mladost, život je obeležio svojim stihovima, emocijama, koncertima. Jako mi je žao. Jako. Da biste izvojili neku pesmu? Ne lomite mi bagrenje. Na primjer.